se mene bojiš noćas. Za tebe je jedan noćni leptir tema, samo da o nečemu brbljaš. Ne bi trebalo da vidiš da ja stojim tu pred tobom. Ti si branio njega u onom slučaju Licike, zato što sam ja za tebe jedna takva Licika koju treba rajt pajčem. Ako ti sada ne progovoriš, ako ne progovoriš iskreno, ako ne progovoriš neposredno, ja ću te tvoje konvencionalnosti poludjeti, Ivane. Ti si rekao da je Lembach logično branio Liciku i da si ti jednu ženu odgurnuo, ona ti je ljubila ruke i suze su tekle po tvojim rukama. A ja? Što sam ja? Ne teku li moje suze po tvojim rukama, Ivane, za Boga miloga, molim te, odgovori mi, molim te, ja te molim.